Čvrsto rešeni da se bore protiv onoga što je u današnje vreme teško. Protiv zaborava, članovi folklornog ansambla Dukad i Stare Pozove organizovali su četvrte Steline dane. Ne znam da li ćemo imati dovoljno snage, umešnosti, znanja i podrške da od ove priče napravimo priču za nezaborav. Ali sam sasvim sigurna da je biće kojim posvećujemo ovu manifestaciju dostojno sve naše ljubavi, divljenja i nestanka. Pored domaćina na subotnjem koncertu nastupio je omladinski orkestar Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca. Ovom prilikom vratila su se sećanja i na njihove članove kojih više nema. Imamo mnogo nastupa i ova naša deca su sad atraktivna, lepo sviraju, mladi su, ali kad smo dobili poziv za učešće na Stelinim danima, odmah smo prihvatili za jedan prerano završeni život i evo neka to bude i njihova predstava i svi ostalih učesnika za sve one koji su nas prerano napustili. Kulturno-umetničko društvo Svetozar Marković iz Novog Sada, pozvaločkoj publici već poznato, ima dugogodišnju saradnju sa Dukatom i rado su se odazvali i ovom pozivu za nastup za uspomenu na Stelu. Lično se ja nisam upoznala, ali sam samo čula priče, a nekada mislim da je i to sasvim dovoljno da biste stekli utisak da nekog poznajete, a pogotovo još kada se bavite sličnim hobijem kao što je igra, onda, kažem, svi mi imamo negde utisak da se poznajemo. Pored čuvanja uspomene na svima dragu doktorku Stelu Gundelj, folklorni ansambl Dukat želi i da jedan prerano ugašen život sačuva druge. Zato svake godine prihod od ulaznica i priloge publike namenjuju za zdravstvene svrhe. Ovoga puta su odlučili da pomognu u lečenju Nikoli Vulinoviću iz Stare Pazove.